snimanju Radio Mileva je stvarno konstantno prisutna jedna dobra energija i dobro raspoloženje i jedna dobra atmosfera. Zaslužni smo i svi mi i produkcija, uslovi u kojima radimo i apsolutno, mislim, jedan projekat koji stvarno, kroz koji se svi zabavljamo i volimo da ga radimo. Uživamo u tome, tako da od decembra sad počinjemo novu turu, da kažem, nove epizode, tako da to je nešto, mislim, što je divno kad vam se dešava da idete tako s osmehom na posao i mislim da radite jednu stvarno onako stvar koju svi vole. Igrate Olginu ćerku, opet tu ste i sa druge strane rame uz rame i sa Nikolom Kojom i sa Branimirom Brstinom. Da li i dalje, posle toliko godina rada, postoji možda neka trema kada se nađete u kadru sa starijim kolegama? Mislim, na Olgu sam se već toliko navikla da stvarno ne postoji. Mislim, Olga mi zaista jeste kao majka, tako da nemam tremu, više sa njom imala sam na početku i već sam se toliko sa svima zbližila da nema. Ali da, ja imam inače kao osoba prosto taj respekt, mislim, i prema talentu i prema velikim glumcima, mislim, koliko god su mi to i kolege, mislim, koliko god sam ja već u poslu toliko dugo. Tako da, apsolutno desi se, mislim, desi se trema kad se nađete tako sa nekim tako glumačkim dijapazonom. Hiperprodukcija je baš uzela maha sada i mnoge vaše kolege, većina njih i nema baš neko pozitivno mišljenje o tome, vas ne viđamo toliko u baš mnogo projekata. Na osnovu čega birate uloge i zašto vas ne gledamo više? Da vam kažem, ja sad ćete me gledati ove zime u nastavak urgentnog centra, tu sam završila svoju ulogu, bit ćemo u prvih 20 epizoda u Radio Milevi i potpuno drugi žanr, u kalkanskim krugovima se pojavljam kao novi lik i potpuno drugačija uloga od evo, recimo ove u Radio Milevi. Tako da meni je drago recimo što će me ljudi gledati sada ove zime u potpuno različitim ulogama i različitim žanrovima, ali prvenstveno različitim ulogama. Imala sam tu sreću, a nekako, i pravo da vam kažem, ja se trudim da kad god mogu da odaberem nešto što je drugačije, da ne izvlačim stvari iz fioke, nego da prosto mi ljudi vide u nečem novom. Ne mislim, mislim da je dobro da ljudi zarađuju, mislim da je dobro da se snima, mislim da je dobro ljudi prosto koji nemaju prilike toliko da snimaju danas, ali ne mislim da je to neki kvalitet, 99% stvari, ne 95% stvari od toga, mislim da nije toliko dobro, tako da bi sve to moglo mnogo bolje. Čemu se i najviše pronalazite, to jest u kom žanru, u kojoj ulogi i koja uloga je za vas izlaženje iz zone komfora? Jel postoji uopšte nešto tako? Apsolutno, sad sam u kalkanskim krugovima, igrala sam skoro pa ženu ubicu, tako da meni je to recimo izlazak iz neke zone komfora i nečega što mislim prosto, mislim da u sebi nemam, možda imam, mislim svi mi imamo u sebi mnogo likova, tako da i vi i ja i svi, tako da to je ono zbog čega je ovaj posao zaista interesantan, mislim kad nešto tako pronalazite u sebi. Ja zbog toga glumu i volim najviše, kad prosto izlazim iz te zone komfora. Kako se ulazi u um takve jedne osobe? Kako se pripremiti za ulogu žene ubice? Ja ne znam, zaista, mislim, dosta sam tih stvari gledala, da vam kažem, mislim, za glumca je jako, jako bitno, mislim, gledati stvari, posmatrati, percipirati, čitati. Tako da to su sve neka iskustva koja se prosto godinama i vremenom talože i mislim neke stvari već i možete zanatski da naslutite intuitivno, mislim prosto svi mi imamo, glumci smo neku glumačku intuiciju pa možemo i da, nije na bazi imitacije, ali jeste, mislim prosto da nekako nešto iskopaš na osnovu neke svoje, da kažem, intuicije. Sa Brankom Katić smo baš nedavno pričali dok je radila jednu predstavu i rekla je da je ta uloga i priprema same te uloge bila toliko teška da kad je dolazila kući prosto je morala da se isplača kako bi to sve izbacila iz sebe. Jel si imali tako neki projekat koji ste ono želeli, ne znam, ne da ga bukvalno zaboravite, ali da se nekako smirite i izađete iz svega toga? Jesam, da. Imala sam projekat koji me jako prosto... Jako, nije jako, ali jeste nekih godinu dana, mislim, kao što da kažem emotivno, da sam prosto zaželjela zašto sam ga radila. Bila sam jako mlada glumica, tako da to je nešto što ide, ovo je jako težak posao, tako da je to sve ono što ide u rok službe, niko vam ne može dati pravi savjet.
možete da poslušate, mislim, i neke kolege i ljude, prijatelji i tako, ali suštinski na kraju, kao i u životu, mislim, vi odluke donosite sami. Tako da, kad ste mladi, onda donosite naravno i mnogo više pogrešnih odluka. Tako da, eto, bilo je tih stvari, ali da vam kažem, sve to ide u rok službe, mislim. S kim volite da se posavetujete najviše i ko vam je možda negde najveći kritičar, ako niste vi sami? Pa svi ljudi koji me okružuju. Ja nemam veliki broj ljudi koji me okružuju, imam mali broj prijatelja, ali da kažem, to su stvarno dragoceni prijatelji, tako da sa svima njima, sa najbližima. Od kolega, recimo, ajde, prvo mogu da kažem, u posljednjih godinu dana s kim sam to radila, sa Olgom najviše. Publika vas je negde zapamtila kao zonu Zamfirovu, mogu da kažem da je tako negde i krenulo. Kako vas sjećanja vuku kada je u pitanju taj projekt? Da, znam da smo snimali u Pirotu, ja sam bila treća godina akademije, znam da je bilo jako vruće i sjećam se nekih druženja sa tim prosto bardovima, i Gagom i Milenom i Ceca je bila tada i Šotra, mislim, da vam kažem, to su sve nekako neke maglovite stvari, ali je to, niko nije mogao pretpostaviti da će taj snimanje ko snimanje, mislim, svako, bili smo prosto izmešteni van Beograda, malo smo bili duže tamo i tako, ali niko nije mogao da pretpostavi, pogotovo mi tada, to nam je bio prvi film, već je to toliki prosto bum da doživi, da ima toliku gledanost. A Gaga i Milena i vi toliko mladi u takvom projektu, kako je to tada izgledalo? Ja sam inače sa Gagom, ja sam Gagu Nikolića upoznala tako što sam baš te godine. Pošto sam jako mlada počela da radim, sa treće godine su me primili u svoje Narodno pozorište, a onda sam s Milanom Karadžićem, to mi prva predstava bila u životu, to sam radila u Tivatskom centru za kulturu i u okviru Bokiške trilogije i Gaga Nikolić i ja smo igrali glavne uloge tu. Tako da, Gaga se nije puno igrao u pozorištu, ali prosto ta uloga je bila njemu nešto što je primamljivo. Ja sam imala zaista tu sreću da počnem, mislim, da stanem na daske koje život znače, da stanem sa Gagom. Tako da, mi smo se već tada dobro poznavali, kako je uspomene nosim, pa samo najdivnije, mislim, i od Gage i od Milene. Koliko imate vremena za sebe i za svoj privatan život i šta radite kada niste na snimku? Pa trudim se da imam što više vremena. Sad sam, radila sam puno, posljednjih, ajde da kažem, i 3 godine, tako da sad pred junu sam vratila jedan veliki projekat, zato što prosto nisam više, nisam mogla prosto, mislim, da kažem, previše stresa u našem poslu, tako da mora čovjek da nađe prosto vremena i da se odmara. Ja sam od tih da ne volim da jurim i da ja volim neki, da kažem, laganiji ritam u životu. Tako da samim tim i nalazim vremena za sebe. Onda bi još samo za kraj pitala, da li onda nalazite vremena da se posvetite i emotivnom životu? Ili ima neko ko vam je osvojio srce? Apsolutno, apsolutno.